Ako želite kupite pouzdane, jeftine igrice i akaunte, obvezno posjetite stranicu prodaje igrica i akaunta Srbija, link će vam biti u opisu. Ili igramo? Evo nas, krećemo. Pade. Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Danas igramo trke, sa nama su, predstavite se vi sami. Iđo, Paki. S nama je Iđo, Paki i Filip Kozomora. Šta je padam ja, alo, gdje ste vi? Vasili, ali je AFK trenutno. Nisam. A, ja te zove, a sad to te ništa evo te. Jesam to samo ja ostao gore, gdje si ide? Pa moraš da ideš. Dole moraš. Ej, sad dole. Ej, vi mnogo tražite. Ovo je Ja lagano. stvarno. Fuck, već sam eksplodirao. Ima dosta frame Brate, dropova ja što mi se sam- ne sviđa. Katastrofa. Ovo si na male djeliće, ovako ga mora. Ja prešao, brate. Ko je prešao? Ja tek prvi put. 4 i nešto tebe. Ja Opa! sam stavio na iđbet. Nemoj da me gurate. Ko me gura? Pa A ne mogu te gurat kad nemam kontakt. Ajde, izdrži! Izdrži te 20 crko da bog da je. To ispod i video da sam tamo uzu checkpoint nekako. Ajmo Deja, da gledamo Deja, da gledamo kako dobija DNF. Brate, mene spavno tamo gore skroz, ali ostao E, neću da se igram više. Izađi iz auta. Izađi iz auta. A pusti, bit će sljedeća trka. Neću tako ti. padaš i kad padneš do dna dole, samo odeš do checkpointa i pređeš. Pa šta kad je gotovo, ja sam u ovome, kako sam ja prešao? A dobro jebik, šta se radi? DNF. Iđo, Pit se ja prošao, wall ride. hvala što si bio prvi. Ti šta? Sad ću svaki put da stavljam pare na tebe. Pa da, Nemoj Iđo pojma. Da ti završiš prvi pa ja ću lagano. da, Vidi ovo, si uzeli te 20. Pa, jok. Osim mene. kako ma lepo bojate 20, a? Sad ti Vidi ga Zentorno. zimporno. Simpor. E, sad moramo svi protiv Zentorna. Dobro Iđo, shvatili smo da imaš bombe. Ej, Iđo, A nemoj je. se ti mnogo kuriš. S tim bombama. Da ne bi znao mama. Rrrm, Iđo prešao. Pazi što je prešao Baksu. Svi volim što si prešao. Voliš ti dobijat pare od mene. Pa O, Iđo, ajmo Iđo, idemo, treba mi cash. Ej, šal sam se ja izokrenuo. A daj uđem u vodu, ono je. ja se ne dočekam lepo, evo sad ću. Vasilije. Nemoj ti lepo doskočim do tamo. Sad ću. Ne, kako sam blizu bio! Pa gdje je kraj ovog sranja? Joj, Andrić, ono najveće nubare ikada. Nisam Dobro, prešao. Andrić nije igrao odavno, a ti si nubara u svakom slučaju. Ti igraš i opet si nubara, razumiješ? Nisam oči checkpoint! Pao sam ispod checkpointa. Bijem u deset. Koliko vas ovdje govori nemački? Ima liko bar da zna što da kaže na Ne. nemačkom. Iđo, znaš ti nešto da kažeš? Uhvatio sam checkpointa. Vasilije, ti znaš. Vasilije dubiš švajn. I ti isto mater ti. Komši. Aj, ovo je, ja bi dana Dupi strezo. Onda sam iskinuo odavde. I ti si svinja. Kada dođem do wall ride-a pogledaj da vidiš kako ću joj pređem. Ajde. Opa! Nemoj. Nećeš ti stići do wall ride-a, prijatelju. di Misliš? Nemoj da završavaš, alo. Jel gledaš Iđo, jel pratiš? Gledam te, Andriću. Iđo, A? gledaj mene. Neću. Nemoj. Gledaj Andrić to. više platio. Gledaj mene, alo. Gledam Andrića, više mi je platio. Nemoj. Ovaj se vrati doradi još jednom wall ride, 100%. Gdje ćeš ti, Andriću? Andriću, jesi ti prešao drugi put? Gdje ćeš valjda? Kuku. Šta radi ovaj? Kako je prošlo wall ride iz prve, ono? Znaš li onaj koliben pored wall ride-a? Ne seri da si prošao wall ride. Popeo se na one kućice pored wall ride-a i prošao ga je, Zepaj se nije pao je iz prve, vrate. Slomio se, vrate, u vodu, evo ga, puta. Vidi pedera lagano je prošao. Sad ću ti dođi me Andriću, nešto ti da završiš drugi svijet. Vidite ti snimak kako je prešao. Andrej, će biti ovo na YouTube? Valjda će. A dobro, vrate, bit ću treći, ali neću DNF. Ha, Filip će biti DNF.
A, Pazi što sam... Taki DNF, taki Drugi sam. ko DNF? Ko bi rekao sam drugi? Si vidio Iđo kako se prelazi dok... Au, 2 rakete, jao. A ja posljednji. I nisam dobio... Bjež. Dajte bar boost! Ne, ni boost nisam uzeo. Ne! Jao, Jandrić, jebem li ti dete? To Andriću, legendo. I bit će. Evo ga, Wallride stigo. I već sam pao. Nisam, jes. Nisam ja. Nisi jesi. Sad ću da vas lapnem. It's my life, it's my life, it's my life. Ne, sljedeći put ima stavim 10 kada ću morat da dobije DNF. Ne, znate kako Otvoreno sam... to je 1-1. Ili ja, prošlo Ko je si- prešao sve, alo? Ja. Prešli smo ja i Ilija. Znači mi smo opet najebas. Pa koji svaki put do sada. A previše ima, stvarno previše, aj prekinite ove glupe Wallrideove. Stvarno, da. Dajte neki rampe, tu su. Nema kraja, rampe može. Ili spirale neke. Pitao bi te da vidiš, dao bi ti ja malo spirale. Bro, sat vremena idem u krug ko debil. Ja ne sliziš. Pa nisi, to znamo svi. Samo za hejstove. To je to. Nisi ni... sad to ne znamo da li si. Aj gledat ćemo. Gledaj, ja sam, kad budemo imali hejstove. Pa sam direktno u checkpointa. Znao sam, znači znao sam. Bukvalno nije moglo da se nađe bolje mjesto da... Pa... Jebem ti glupi GTA da ti jebem. A boli me kurac, opet ću biti drugi. A moraš preći Wallride. A prijeći ću, nije mi to problem, šta ovaj Wallride je lako ništa. Andriću, šta pokušavaš? Ćuti. Traži drugi način. Ne možeš, ne. Nema. Pokušali su. Nema. Nećeš. Nije valjda uspeo. Ko? Aj, okej. A daj bre, ne mogu da vjerujem kako sam tamo ispao mogu... Uspeo sam! Kako si uspeo? Andrić, jesi ti ono beše jednom već prešao? Nisam, bit ću DNF. Kako nađe način da ga pređe bez mučenja, jebote. Kako prešao? Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga. Ovaj Andrić je mnogo snalažljiv. Loš je da igra, ali je snalažljiv u pičku, mater. A kako je prešao? Neću ti kažem. Tajna. Popao se gore na toranj se popao, skočio s tornja. Nisam ni skočio, već sam uhvatio. Brate, ali ovaj sam prešao bio, kad sam igrao. Nemoj da viceve, sad nismo ti tražili viceve. Da nam prosipaš tu. Opa! Kako sam sve boost, brate, ovaj? Pa neću da ti kažem. Pa reci. Pa šta kad si uzeo boost, što hoćeš? Dođe go i onda stisneš V. Ne, Dejo, jedi! Nisam ja, Andrić. Ispao sam iz kola, jesi, govno, jedno, Nisam ja, Andriće. Ja ovdje crveni auto imam. Ja imam ZB. Sad ide Wallride, sad ću vas jebijem ja ovdje. Čekaj da vidimo gdje je checkpoint, da analiziram. Ovdje ne možeš da ga pređeš. Ma naći ću ja način. Nema, u vazduh je. Ma će letim ja. A nemoj to da radite. A džaba ti ga ne možeš ne pobediš. Ej bre! Koji ste vi, pičke? Što si mučko kolu? Što si mučko kolu? Prosim, stati. Ćoj, Nikola, detektive, sad će mravi da mi se vratite. Hoće mravi na govna. Ovo se kaže za mušice. Hoće mušice na šećer. Hoće paki na kurac. I Andrić izgutio checkpoint. Opet utio. Vidi pedrčinu! Da idem sad. Andrić checkpoint, sutio. Ko me evo lapovo? Iđo. Andrić, jesi vatio checkpoint? Ne. Pa lepo sam, išao sam lepo. Prešao sam Wallride. Nije, vidio sam ga ja. A ovaj mi rekao kao u vazduhu je.
Si ga čuo kao u vazduhu je. A, u vazduhu je. Ne možeš Ajde, mene da pređeš, respawnuj se. čoveč. Metalika. Hvala. Da. Što mi piše wrong way, alo? Samo ti lagano. Gde treba da idem? Samo ti piči pravo. A, evo ga. Omašio sam neki checkpoint. Ne! Ne! Jao, što sam se respawnova, znao sam kako da dođem do tamo. Nemoj tako Ne, joj, zašto gubim kontrolu nad... Fuck. osjetljiva pička, nemoj tako. Što, ti je drkaš redovno, pa znaš. Pa da. Da ja gledam genijalan lijevu Mr. Andrića kako će ovo da pređe. Vidi ovo. Jesi prošao po drugi put, Andrić? Andrić! Jesi li? Ako ne dobije DNF. Što bi dobio DNF? Zato što sam Zato što si treći, na primjer. Četvrt. treći. Ja sam treći. Još gore. A, evo ga finiš ovdje, samo kad ja ne bi išao po kanalima. Dobre. Evo ga, krećemo. Ide lagano DNF. Joj, vidim cilj je. Evo ga cilj! Nisi. Daj, plan! Znači 100.000 da mi duguješ. Odnosno uzmem dočistim ovo sranje. Čekaj još jednu. Hoću još jednu trku. Ajde da završavam klip. Zašto ja nisam u T20? Šta je ovo? Nego čemu si? Ajoj! Nisi valjda uzeo. Ne znam, ovo neko stranje što ne jedve ide. Nije uzeo. Znaš, pa kad smo ja ti snimali, ajoj. Uzao sam ipak. Čuješ, pa kad smo ja... Kad smo ja ti snimali, ja uzeo ona... Andić je uzeo ona kola što sam ja uzeo, ona sranje. A pisalo je T20. Pičku, materi. Šta je? Što plačeš? Ko plače? Ti. Ma ajde, molim te, te ja plačem. Paki plače, usro sam gače. Smejanje. Ovo ne može da ide, jebem ti seme. Man. Nema koja spičketina je, O, ti. gdje sam ga postavio? Joj bre, ti koji mi buš najveći. Zašto sam izleteo? Prešao sam malo. Ja Pakiju postavio zen ovoga... Proximity mine na sami cilj. Brate, podovaš mi kurac, više stvarno si dosadan sa tom tvojom puškom, majke. Ko? A Jaj. Dejo jebaš reta. Uzeo sam checkpoint. A je to, Šta on Hvala. jebote Juventus. O, znači hoćemo da se vređamo po klubovima. Ne. Ne zanima me. Pa dobro, bolje Juventus nego Chelsea. Đubre. Chelsea te Chelsea. 2 od 2. I Joe je upravo umro, jupi. Iđe je prešao. I Andrić je prešao. Ajmo sad Andriću, ja i ti u boju. Nemojte da pređete boje polako. Da ne tvoj jeba. Nemoj da si govno. To Paki, hvala ti, živio Juventus. To... Sram te bilo, Paki, bilo. Sad hvala moraš te, da mi se živio odužiš i da ubiješ njega. Pošto sam ja u sranje autu. Šta je? Živio Juventus. Pa dobro, Chelsea. Chelsea ti ipak Chelsea. Đubrentus. A, Chelsea ti je Chelsea. Pičko jedna bre, zbog tebe sam Bolje drugi. da sam čašit nego Đubrentus. Mogu sam prvi da budem, ajde Jel bre. mogao da stignem, a? Beži Iđo. Iđo! Ne bre, jedi govna. A što si to radio? Bio je, A to je Šta se zone. radi? A što si to radio? A? Što je takav čovjek? Vidi on ispred mene, jeba. Neka, doći ćemo mi do ono sranja, ja bar sad znam. ne pucaj! I to ti ne se... Ja. Ti si meni pucao 500 puta u gumu. Siguran sam, zato što sam ja isto tražio i kad sam mislio da sam našao, uverio sam se da nisam. Što sam sam, alo? Mislio sam da jesi, ne treba si kuneš u majku zbog... Dobro. Pucao sam, Alo. ajde, ide spara. Izbacio me iz trke. What? Sad... Ja sam u trci sa vama. Nisi. Nemojte svađati. Ništa, to je bilo sve za ovaj klip. Kao što vidite, izbačen sam iz trka. Hvala što ste pogledali, like, share, subscribe, obavezno subscribeujte na kanal Paki, Iđo, kako se tebi zove kanal, Kozomora? Zomora. Na ta 3 kanala i na moj obavezno, jer ako se ne slute na moj onda bit će zajebano.
Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, a do tada pozdrav. I danas kao što vidite ćemo igrati loptu. Ne možemo Đakapa ništa. Đakapa je pao! Okazaki 4 neloknadi. Prvo poluvremena 1-1, kako je ovo mora